U trećem serijalu emisije 15 minuta ubedljivo najviše gostiju bili su članovi Demokratske stranke, a sada to više nisu. Prvi gost koji najdirektnije može da odgovori na pitanja u vezi s ovom činjenicom jeste predsjednik Demokratske stranke, Dragan Đilas. Dobrodošli, gospodine Đilas. Da li je ovo kraj raspadanja Demokratske stranke? Pa dobro, taj termin raspadanja, ja se s njim ne slažem. Jednostavno, Demokratska stranka postoji 24 godine, iz nje su mnogi odlazili, neki su se posle i vraćali. Ovo je sada jedna situacija koja nije baš zabeležena u dosadašnjoj istoriji. Kako biste vi to opisali, kojim terminom? Pa ne znam, jednu reč da vam nađem, ali evo pokušam da kažem, nije zabeleženo da neko ko je predsednik stranke bio i počasni je predsednik u tom trenutku izađe iz stranke 30 dana pred izbore. Pošto na glavnom odboru njegova politika i predlog da ova stranka ide u vladu sutra s Aleksandrom Vučićem nije prošao velikom većinom glasova. Ja mislim da o takvim potezima, da takvi potezi sami za sebe mnogo više mogu da kažu nego što bih ja to mogao da komentariš. A šta je vama sada Tadić, politički protivnik, bivši stranački kolega, kako biste to definisali? Pa politički protivnik, oni ljudi su deo takozvane opozicione scene koje otvoreno govori da sutra može u vlast sa Srpskom naprednom strankom i smatraju da sve što se desilo ovih dve godine u Srbiji nije pokazalo da ta stranka nema kapacitet da iznese bilo koje reforme, odnosno da su i dalje u odnosu prema maltene svim temama na istom nivou kao i pre 20 godina kad su bili radikali. Znači, Evropa ih je prihvatila zbog Kosova, Kosovo je kao što ima de facto dato, mislim, odnosno više nema države Srbije, za to su dobili pohvale, ali za sve ostalo što se dešava u ovoj zemlji, pre svega ekonomija, apsolutno nema pohvala, nego su ozbiljne kritike na račun toga što rade. A kako je moguće doći do stabilnosti u državi kada stranke koje bi trebalo da je vode nisu stabilne i kada su one sklone takvom cepka? Pa da, stabilnost države dobijete ukoliko zemlja ekonomski dobro funkcioniše. Belgija je bila zemlja u kojoj nisu mogli napraviti vladu skoro dve godine, ali vi kad odete tamo, vi ljudi rade, to ih toliko i ne dotiče, zato što imaju normalan posao, normalne plate, da ne kažem visoke, i zato što ekonomija funkcioniše, stabilnost zemlje dobijate ako institucije jačate, dakle, a ne političare. Političari će biti ovakvi i onakvi, svađat će se, dogovarat će se, većina će se ponašati tako da sutra, ako imaju šanse da budu vlast, zaboravit će sve što su pričali do juče, jedan od drugom, trećem, i napravit će tu vlast, mislim, bez toga što su obećali građani. Ali ako napravite institucije, ako imate pravo sudstvo, pravo pravosuđe, ako imate ekonomiju koja funkcioniše, ako ljudi nemaju egzistencijalni strah šta sutra, da li će biti plate, onda ćete imati stabilnost. A da li je to moguće učiniti u Srbiji? Pa mi ili ćemo to učiniti ili ćemo na kraju nestati, mislim. Zato što jednostavno ovakva više atmosfera koja vlada ovde već jako dugo, ne samo poslednje dve godine, nego i pre toga, kroz sve kroz što smo prošli 90-ih, pa onda ubistvo premijera, pa sve ostalo, jednostavno je jako loša, mislim. Ja nisam od onih ljudi koji će vam reći da se pre dve godine sjajno živelo u Srbiji i da ta vlada u kojoj je bila i Demokratska stranka kao stožer vlade nije činila i greške. Pa jeste činila greške. Sad većina ljudi iz te vlade otišla iz stranke, ali ja i dalje, ja sam godinu dana bio potpredsednik te stranke i snosim ja neku odgovornost za sve to. Ali jednostavno ove dve godine, po mom mišljenju, su zaista kataklizmiče i katastrofalne. Govorimo o ekonomiji, o ljudskim pravima, medijskim slobodama. Rekli ste i da očekujete da će naredne godine država bankrotirati. Pa ne, ja ne očekujem, ja to znam ili to vidim. Znači, to nema veze sa tim šta vi želite, ne želite. Da li mislite da iko ko voli svoju zemlju želi da ona bankrotira? Da li iko ko voli svoju zemlju želi da vidi ljudi na ulici kako protestuju, zato što nisu primili platu? Pa to niko ne želi, mislim. A da li je i politika Demokratske stranke, budući da je bila u vladajućoj koaliciji, uticala na takvu situaciju, da eto dođemo pred bankrot, kako pa, vi kažete? Pa znate kako, do pre dve godine imali ste jednu situaciju i na tim izborima se ljudi izjasnili o toj vladi, onima koji su bili u vladi i dali svoje glasove. Na ovim izborima ljudi glasaju o tome šta su stranke koje sad na vlasti uradile, a šta opozicija nudi. Ne možemo 10 izbornih ciklusa provedemo u tome kako bi voljeli ovi sad koji su na vlasti da pričamo šta je bilo. Onda ću se ja vratiti u 90. kad se cela Evropa razvijela, kad su stigle investicije u sve zemlje oko nas, Mađarsku, Slovačku, Češku, a gde smo mi ratovali i onim sankcijama izgubili sve što smo imali. A to nečemu nekome koristi? Ja mislim da ne koristi nikome. Treba govorimo o budućnosti. Šta je to što se nudi i kako ocenjujete rezultate ove vlade koja je dve godine na vlasti? Ko je odgovoran za to što je država pred bankrotom? Pa oni koji su danas trenutno na vlasti, država nije bila pred bankrotom pre dve godine. Za vašu informaciju, vi to znate,
Ta država su sve vlade u istoriji Srbije zadužile za nekde oko 15 milijardi evra. 5. oktobra je zadužnost bila oko 13, znači za 10 godina samo 2. Ovde za 18 meseci 5 milijardi. Taj kreditni rejting koji omogućava da zadužujete se kao zemlja je spušten za dva nivoa. Mi smo sad na nivou Burkine Faso. Stopa nezaposlenosti u ovoj zemlji po podacima državnog zavoda, ne demokratske stranke, 28,9. A bila je 25 pre dve godine. I 25 je ogromno, a 28,9 je još nekih otprilike 70-80 hiljada novo nezaposlenih. U januaru mesecu ove godine je prihod od poreza na plate 15% manje u januaru prošle. Šta to znači? Da je 15% manje plata podeljeno. I oni su sve po zvaničnim državnim podacima 6% manje. I ova zemlja se gasi. Mislim, to sad neko može da kaže, ja to ne vidim, ali to je tako. U budžetu države Srbije za ovu godinu, da bi pokrili samo troškove, znači penzije, na plate ljudi kao što su lekari, profesori, policajci, svi oni koji dobijaju platu od države, fali 5 milijardi. Sad je stigao kredit od 700 miliona evra iz Emirata, gde gospodin Krstić, ministar financija, i svi ponavljaju rečenicu, dobro je da smo uzeli ovaj zajam, inače bi morali da se zadužimo. Pa šta je uzimanje zajma nego zaduženje? I opet fali još 4 milijarde. Znači, to vi sad možete da volite Dragana Đilasa, možete da ga ne volite, demokratsku stranku, ali to su podaci koji su zvanični podaci i koji, nažalost, govore da su šanse da ova zemlja, ako nastavi ovako, ne prođe na način koji vam govore će proći, to je to bankrotstvo, su potpuno... A gde vi vidite rešenje? Pa rešenje je da promenite potpuno način razmišljenja. Da prvo shvatite da država jednako partija više ne može. I da pogledate, recimo, primjer Beograda, da sam ja bio gradonačelnik, gde više od polovine gradskih preduzeća su vodile nestranačke ličnosti. Agenciju za investicije koja je izgradila sve po Beogradu, sve obdanište, 44 za 5 godina, 9 škola, mostove, je vodio čovek, moj prijatelj Marko Blagović, kolega s Mašinskog fakulteta. Agenciju za javne nabavke koju smo napravili pre 5 godina, da sve okupi ono mesto, da bismo uštedili, da bismo kontrolisali, je vodio Bane Janković, čovjek iz Kučeva. Ovaj prvi čovjek je recimo iz Loznice. Znači, ja sam ih doveo tu da rade. Nijedan nije član stranke. Znači, promenite način razmišljenja. Mi smo uzeli PKB pre 3 godine kao firmu koja ima 100 miliona duga, 16 godina neplaćenih poreza i doprinosa na plate, 6 godina neplaćene struje. Danas radi 2000 ljudi, prosečna plata 50.000 dinara i sve se plaća. Znači, može se, ukoliko iskreno pristupite, dovedete profesionalni menadžment, platite ga, on radi. Kad kažem država jednako partija, tako i ovde. A onda državno preduzeće, partijsko preduzeće. Onda više nije preduzeće. Znači, onda više nije preduzeće. Ja nisam čovjek koji želeći treba da je sve državno. Mislim, to nije tačno. Ali nisam jedan koji prihvata da ono što je privatno, to je uspešno, a što je državno je automatski neuspešno. Pa nije tačno. A onda bi se Nemačka raspala. A Deutsche Telekom je privatni državni. Telenor, čije telefone mnogi od nas imaju. Ili privatni norveški ili državni? Državni. Pa kako radi? Tako što imate pravi menadžment, prave plate, bonuse za njih, bonuse za radnike, to već sve postoji. Pokrenete prehrambenu industriju, poljoprivredu, to je šansa ove zemlje. Mi možemo hranu da izvozimo, nema je dovoljno. Damo subvencije za izvoz, za transport, pošto daleko smo neki deo Evrope i Rusije. A onda još železnicom izvozimo. A onda ćete imati situaciju da železnica kaže mi nema dovoljno vagona. Pa 4 fabrike vagona koje štrajkuju danas dobiju posao. Pa ljudi prime platu, pa te plate počnu da troše u gradu gde žive, pa i onaj ko radi u prodavnici gde on troši pare i on prima platu. Vi dobijete jedan ekonomski ciklu da se ova zemlja kreće napred. Ovako idemo samo u kontrasmeru, mi se gasimo. A koji je period potreban da bi ona krenula napred? Pa ne može niko da nam sad kaže potrebno je 6,5 meseci ili toliko, ali već prvog dana može da krene napred. Prvog dana, pre 2,5 godine sam sa svojim saradnicima napisao zakon kako da se bio direktor javnih preduzeća, da se smanji uticaj partije. Naravno, to nije prošlo, nažalost. Ali dobro. Jednog dana ćemo biti u toj situaciji. Da te ljude platimo, da ih dovedemo iz ozbiljnih firmi, da nije partijska knjižica glavna stvar. Evo, ja sam dao primjer PKB-a. Mogu da pitam, ovde sam u Nišu, koliki profit ima apotekarska ustanova u Nišu? Ja ću vam reći u Beogradu, 1 milijardu dinara za prošlu godinu. 1 milijardu dinara. I poslednjih 5 godina niko nije bio direktor koji je član stranke. Nego je kolektiv predložio osobu koja će da vodi tu firmu. Od tih milijardu, iako su na recepte dozvolili privatnim apotekama prošle godine da rade. I opet 1 milijardu 300 bi otišlo u budžet grada Beograda, mi bi uradili 5 domova zdravlja, bi sredili ambulante. Tako stvari funkcionišu. Znači, to je nešto što je već dokazano da je negde urađeno. Desilo se tamo gde sam sa svojim timom ja vodio taj grad. Znači, ja očekujem da građani
Ja građanima ništa ne obećavam, ja nudim. Nudim konkretna rešenja na osnovu rezultata koje smo napravili. Dobro, znači očekujete da će se rezultati videti već prvog dana? Da vas pitam, ne očekujem to više retoričko pitanje. Da li bi ljudi u Nišu volili da sva deca koji idu u osnovnu školu imaju besplatno udžbenike? Da li bi volila svaka trudnica prima punu platu? Da li bi volila svaka porodilja... A da li je sve to moguće ako nema dovoljno novca? Ali da vam samo nešto kažem, sve to uz to da svaki penzioner koji prima manje od 16.000 primi još jednu 13. platu, njih je 100.000 u Beogradu, smo mi uradili u Beogradu. U Beogradu smo uradili, iako u Beogradu umesto 80% od prihoda na plate sam ja, porez na plate tražio, pripadne 70%. I za to me danas prozivaju moji protivkandidati za gradonačelnika, kako sam ja oštetio Beograd. A ja sam smatrao da je normalno da se Beograd odrekne dela, jer ipak je sva administracija kod nas i sve plate su kod nas, i da to damo za nerazvijeniji deo Srbije. To su velike pare. I sve to smo opet uradili. I napravili 44 obdaništa za 5 godina. I 9 osnovnih škola, i 2 mosta, 40 godina nismo most imali. U vreme najveće krize. Jer smo se organizovali, doveli prave ljude i radili. Nismo mnogo pričali, nismo mnogo filozofirali. Ako je mogao PKB, koji je vredao 1 evro pre 3 godine, kupio bi ga neko tajkuna za 1 evro. Danas, po proceni auditora, vidi 400 miliona evra. A što ne može to isto u Srbiji da se napravi? Pa može. Samo dovedite prave ljude i dajte im šansu. A da se vratimo na priču o demokratskoj stranci i o situaciji u njoj. Da li je ona, kako je ona uticala na birače, ta situacija u demokratskoj stranci? To ćemo da vidimo 16. marta. Istraživanja pokazuju da se prema broju glasova i demokratska stranka i nova demokratska stranka nalaze negde oko cenzusa. Pa ja sam pre 2 meseca rekao svim ljudima, i to sam javno rekao, ne obraćajte pažnju na ta istraživanja. Ta istraživanja ovde služe da se ubede glasači jedine opozicijne stranke, to je demokratska, samo mi nećemo sa SNS-om u vlast. Hoće i LDP, hoće i Boris Tadić, hoće i... Izričiti ste u tom. Pa jesmo, zato što ja ne vidim ništa zajedničko sa ljudima koji rade ovo što rade ovoj zemlji, iskreno govorim. Nemam ja ništa lično protiv Vučića, daleko od toga. Da li je to jedno od predizbornih obećanja ipak? Pa nije to obećanje, to je činjenica. Znači, ja ne mogu da sarađujem s ljudima koji će na svaku našu reč da nam odgovore najbrutalnije, da od nas optuže da mrzimo ovaj narod i ovu zemlju. Tako su nas i pre 20 godina kvalifikovali kao strane plaćanje. Jedina stvar koju su ispunili je kancelarija za brze odgovore. Čim mi nešto kažemo, stigne odgovor za 5 minuta. Ja danas slušam kako sam ja ekstremista, prizivam snajpere i ukrajinski scenarij u Srbiji. Ko? Dragan Đilas, demokratska stranka. Kako vas nije sramota to da kaže? Pa mi smo rekli samo jednu činjenicu, to je da ljudi ne primaju plate, da lošije žive i da svima nama, Srbiji, i Vučiću i Đilasu, preti opasnost socijalnog bunta, da ljudi dođu na ulici da se pobune, ali nemaju dovoljno. I da treba se dogovaramo kako da to, da bude takva situacija, toga ne dođe. A ne vi optužujete nekoga da, kako su rekli, prizivamo da neko uđe u stan Aleksandru Vučiću. Ko priziva ljudi? Što to radite? Što opet kopate rovove među ljudima koji drugačije misle? Što delite Srbiju opet na ove i na one? Pa to jednostavno ne vodi nigde. Ali ja imam pravo da imam drugačije mišljenje Aleksandra Vučića. Imam pravo da kažem da to nije dobro. I niko nema pravo zbog toga da me maltretira, proganja, hapsi, stavlja na 200 naslovnih strana tabloida, uništava moju porodicu, moj privatni život i sve. Niko nema pravo. A to se ovde dešava godinu i po dana. E, zato sa takvima koji to rade, mi ne možemo da budemo vlast, ali ta vlast neće povesti Srbiju napred. Znači, to je cela suština. Ovi drugi kažu mi, kako kažu, ako prihvate našu politiku, mi ćemo s njima. Ko da prihvati? Vučić koji ima toliki broj glasova prihvati to što kaže Čeda Jovanović. Pa dajte, molim vas. Ili Boris Tadić. Pa vi kad ste mali partneri prihvatate ono što veliki govori. Pa nemojte podcenjivati inteligenciju ovog naroda. Mi smo bar pamet pokazali vrlo često, mislim. To su samo izgovori političara koji po svaku cenu žele da budu vlast i ništa drugo. I sad nalaze objašnjenje za svoje birače kako je to mora su, ne mora su. Već ste pomenuli tabloide. Kao neko ko je radio u medijima, kako se vi informišete, kome vi verujete kada je reč o njima? Pa ja trenutno moram da priznam, sam prestao čitam novine uglavnom, mislim, i da mi je to dosta veliko olakšanje. Ne mogu da vam kažem, me nisu pogađali, čitam laži o sebi, o milijardama, milionima, avionima, kućama. Upotrebljavaju reči često, tajkun, medijski mag, šta vam to najviše smeta? Pa evo vas da pitam, ako sam ja medijski mag i preko te medije agencije sam kontrolisao medije, pa kako ih ne kontroliš ovih godinu i po dana, sad objasnim. Znači, nema to uticaja. Tajkuni su po meni ljudi koji su učestvovali nekim privatizacijama, bogatili se na račun Srbije. Ja nikad ni one privatizacije nisam učestvovao. Nikad, sve sam napravio od početka i napravio najveću firmu u 8 zemalja. Svi zemlja bivše Jugoslavije plus Albanija. A bavim se politikom 2004. godine.
I u nju sam ušao sa svim što sam imao tada, to imam i danas. Takav sam ušao u politiku. Ja smatram da je bilo sjajno da u politiku ulaze ljudi koji su već nešto u životu radili. Ne moraju svi da budu u biznisu, mogu da budu u bilo čemu što rade, a da su nešto radili. A ne, Srbiju će da, kako oni kažu, promene ljudi koji u radnoj knjižici nemaju dan radnog staža van politike. Pa čime bi se bavili sutra, evo, nabrali ste neke ljudi? Čime bi se bavili Sandra Vučić, pa i Boris Tadić, pa i Ivica Dačić? Šta bi oni radili da nisu političari? Možda ih zamislite da nisu političari. Čega bi živeli? To je problem ove zemlje. Ovde su 90% političara, ako nema politike, bi umiralo od glada. A nama je potrebno da ulaze ovakvi ljudi, kao ovaj Miodrag Stojković iz Leskovca, ovaj genetičar čovjek koji napravio kliniku za vantelesnu, naučnik, da nam uđu neki lekari, da nam uđu neki ljudi koji rade u fabrikama, koji znaju, poljoprivrednici, koji osjećaju to. To nama treba uputiti Srbije. Recite mi samo da mu za kraj, u susretu sa Nišlijama i ljudima sa juga Srbije, šta je ono što čujete od njih, na čemu vam oni zameraju? Pa dobro, ljudi teško žive, mislim, oni zameraju Demokratskoj stranci, smatruju odgovornom za, kao da je bila na vlasti 10 godina, ne 4 godine. Velika su očekivanja bila posle 5. oktobra, nisu ispunjena. Ljudi jednostavno jako dugo, jako loše žive. Onda im ta priča kad neko dođe i kaže im sad će mi pohapsimo sve, svi su tajkuni, lopovi, mi to kad pohapsimo bit će para za sve. Pa evo 2 godine hapse. Evo 2 godine hapse. I nastavit će hapse posle izbora, evo zapišta sam rekao. Krenut će hapšenje po Beogradu ljudi koji sa mnom radili posao, koji su časni i pošteni ljudi. Ali danas možu uopće koga hoćete. O, i držite ih u pritvoru koliko god hoćete. Pa oni drže u pritvoru ljude koji su predsjednici opštine, su nešto potpisali. Oni ne kriju su potpisali. Ako su prekršili zakon, odgovaraće. Ali zato i sedu u pritvoru po 3-4 meseca, kao Slobodan Kocić iz Leskovca. Ali zato gospodin Lazarević koji je optužen da je odavao Šarićima tajne da će policija presretne 100 tona kokaina, on je u pritvoru bio manje od 24 sata. Pa nemojte, molim vas. Znači, izvratim se ovo. Ljudi loše žive, ja im govorim šta smo u Beogradu uradili i govorim da ima šanse da u celoj Srbiji to uradimo. Ako hoćemo na taj način da razmišljamo, jedan PKB u Beogradu 2000 porodica, 30 malih takvih PKB-ova po Srbiji koje vode profesionalci, da ljudi iskoristimo zemljište koje imaju, zasadimo voćnjake, vidimo što najbolje uspe, okupimo ostale poljoprivrednike, imaju kome da prodaju, napravimo hladnjače i skladišta da ne prodaju odmah čim uberu jabuku, nego mogu i za 3 mjeseca kad je 3 puta skuplja. Izvozimo to. To daje šansu, daje mogućnost. Srbija, realna Srbija, je Srbija na zemlji, ne na vodi. I od te zemlje, od plodova te zemlje treba da živi. To je ono što nudi Demokratska stranka. Gospodin Đilas, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na vremenu. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste 15 minuta.